Marko Đedović noćas je napustio zadrugu 4 i osvojio visoko 17. mesto, a pre nego što je kročio u studio u Šimanovcima, Tarasimov je napustila isti. Tarasimov se nije vratila u studio, napustila je studio kada je Đedović napustio zadrugu, otkrila je Dušica. To je kukavičluk, rekla je Mina. Ako možeš na Instagramu, možeš to da mu kažeš i u oči, govorila je matora. Tara je napustila emisiju zbog tebe, poručile su gošće Đedoviću. Rekla je da bi završila u suzama, da si neke stvari lagao, rekla je Mina. Bolje je što je otišla, govorio je Đedović. Ja sam dobila tužbu, rekla je da ti možeš da budeš svedok, nastavila je Mina Vrbaški. Žao mi je što ti je gošća napustila studio. Iskreno mi je jako žao. Voleo bih da vidim te oči posle svega, da mi u lice kaže da lažem. Svi junaci isto završavaju kada treba da uđu u duel sa mnom, ispričao je Đedović.